I dobrodošli na prvi Q&A sa Double Aimom. Trenutno je 9 sati i 15 minuta, sad sam oči otvorio, ali šta se radi, dugački dan. Sutra palim za Rusiju, tako da požurimo i da što brže odradimo ovo pitanje, ima ih mnogo. Ajmo da počnemo. Away from me. Pitanje dosta često, kaže Marko Nikolić, i doćemo samo negdje na početku. Ako budeš igrao neki turnir u Rusiji, da li će neko to streamovati? Ako da, ko? Pored Marka pitali su dosta ljudi da li igram profesionalno, za koji tim i ostalo. Ljudi, znači ovako, igram za tim koji se zove NATO Svincere, ili vam Navi. Igramo u Rusku kontinentalnu ligu koja počinje 24. Koje je mjesec, bože? Jun. Juna. Sutra, u sredu, 14. juna, idem u Rusiju Gaming House i tamo sam 10 dana pre početka, mislim bit ću ceo period tamo. I možete da gledate svaki meč na linku koji ću ovdje da ovako okrećim. www.twitch.tv/riotgames.ru. I tu će onako generalno biti svi mečevi s cijele kontinentalne lige. Ja ću uvek kačeti na svoje Facebook stranici kad šta mi igramo, ovaj, kako se zove, protiv koga. I to je to u suštini. Vladimir Stefanović pita, kaže, da li je bolje build za Grace, Jungle Item, Black River, Ninja Tabi, Phantom Dancer, Death Dance, Terror's Gate od Damage Retality, Graves builda. A tu leta, brat Ivan Subodić, kaže, koji će ti Penix, Sterax? Ne, moj tako, buraz, treba Sterax u nekim situacijama, obično ljudi, to je sve opcijno, imate core iteme, to su Graves, za Graves, Jungle Item, Black River, Boots, ne mora bude Ninja Tabi. Kasnije gledaš da li ćeš da builduješ Mavi, ili ćeš da builduješ Sterax, da li ćeš da builduješ Dead Dance uopšte, ili ćeš da imaš GA, tako da je to sve opcijno i to možda vidiš po streamu. Idemo dalje! Da li mislim da Baka Prasa može da igra za neki profesionalni tim ili ne može zbog toga što igra samo 2-3 champa? Poz, pita Alisa Kovačević. Zanimljivo pitanje, ostavit ćemo to za Bakicu. Marko Bobović pita da li ti je bilo glupo da izjaviš roditeljima kako ćeš privremeno živjeti od gaminga i kako su reagovali. Poz. Pa pazi, u suštini nisam ja njima nikad izjavio, to je onako došlo samo od sebe kroz godine, a da li mi je bilo glupo, kapiram da nije uopšte zlostavljaju me. Šalim se, nije, pa kako bi mogao da bude glupo, mislim, to je moj izbor, moja odluka, oni to poštuju, u početku se nisu slagali sa time. Što bi rekao, kad sam bacio evre na sto, onda su bili okej. Tako da, bili su okej. Vladimir Belopavlović kaže, brat moj jedini, ja ne mogu, ja znam da će ovo pitanje da bude jako debilno, ali šta se radi, kaže, evo jedno pitanje od mene, da li bi ispunio svojim vernim fanovima želju da napraviš krepo selfie? Isko BP kaže, da li si naučio ruski malo ili ćeš na engleskom da komuniciraš? By the way, duvaj ga, ja u sredu prijemni imam. Pa šta ti kažem, neko ima prijemni, neko ide u Rusiju. A što se tiče ruskog, pa znam psovke. Ne znam, kad me iznerviraju, mogu svašta nešto da im kažem na ruskom, ali ja sam fin i dobar momak, tako na engleskom da komuniciram, znam. Doviđenja. Elja Besleć kaže, da li si cijenjeniji nakon prošle sezone u Rusiji, znam da razliku ugovora ne smeš otkrivati, ali ako se poredi po tome, da li ti ugovor bio bolji sada sa Navijem ili prošlim timom, pošto znam da si saradnju raskinuo prije nego što si dobio ponudu, hvala. Pa u suštini što se tiče toga da sam cijenjeni, ne znam ni da izgovorim sa cije, pa u Rusiji jesam, mislim, dosta ljudi tamo smatra zaista da sam najbolji džungler, jer sam zaista imao dobar split, i onako većinom ljudi što se tiče same ruske scene smatraju onako većinom da sam najbolji džungler tamo. Međutim, da li sam van Rusije stekao neki veći respekt, nisam. Što se tiče razliku ugovora, naravno Navi je mnogo veći i jača organizacija od Vaviktisa. Samo možeš i da pretpostaviš šta je u pitanju. Puz. Nemanja Stojanović pita i kaže, baka ili kancer? Brate, kakvo je to pitanje? Pa zna se, brate, kancer uvek. Prebi kancer, nego mislim, a i ako uznam baku, opet ću dobijem kancer. Strašno. Ilija Vidović pita i kaže, ako bi prošli na vrc, protiv kojeg tima igrača bi najviše volio da igraš? Pa kapiram protiv SKT-a, Fakera i Pinata. Čisto da mi onako, pokažu da nemam pojma šta radim u ovoj igrici, da nemam brage veze šta tražim tu, da je pošalju kući onako jednom kartom, ali verujem da bi ogromno iskustvo i da bi dosta naučio ako bi igrao protiv SKT-a. Ba. Dejan Ivanković pita, kaže,
Da li bi volio da je meke žensko? Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leči, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo i leči i jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači, zajedno smo leči, zajedno smo jači. Svi treba da znaju šta drugarstvo znači. Jebi mi najbolje drugarice. Miloš Čilić pita što niste ti i baka prasa napravili ovdje neki tim i gazili po FCS-u, a ujedno zajedno i sa njim Cerkita Luka pita, kaže, da li ste ikada razmišljali da sastavite svoju ekipu, možda Danilo, Baka, ti i još neko. Druže, sezona 3. Sezona 3, Belgrade 5. Najjači tim ikada, bre, sa ovih prostora. Nikada, bre, neću postaviti jači tim. Baka Prase, Double Im, Čoda, Gaca, naš Gaca, Ljubav i Bigfoot. To je bio najjači tim. Naravno, menjali su se tu još neki igrači. Tako da, tada sezona 3 postoje taj najjači ikada tim, zove se Belgrade 5. U ugradu na Moskva 5, ja sam već zapalio Rusiju. A što se tiče Miloševog pitanja, pa jednog dana ako se budem vratiti ovdje da gazimo po FCS-u kad završim bro karijeru, zašto ne? Kaže Hoho, ra ra, pita da li je psiha mnogo bitna u kao što je u drugim sportovima, kao tenis itd. Pa kapiram da jeste. U suštini, možda malo manje na svakodnevnom nivou, pošto nekako mnogo lakše dođe da ti sad neš igraš igrice u početku kao i da daješ sve od sebe za razliku od sporta, brate, kada kreneš da se lomiš, znojiš, umireš. Ali kada ti dođe onako da igraš na najvećem nivou gdje je 2-2 u finalu Best of, recimo LCL-a, psiha dođe tu kao veliki faktor, jebi ga, ko je jači, ko može više da izdrži. Ne bih rekao da je na istom nivou kao tenis, recimo, ali psiha postoji kao jako bitan faktor. Ko ima najveći potencijal da postane pro igrač sa naših prostora, pita Marko Stojljković. Pa ovako. Kod nas, najveći tenziju da postane pro ima Aljoša, jer imam Milica Todorović, ili sad samo Milica. Zatim, posle njega, verujem da ima Nikola Senpai. Znači, to su dva igrača iz SBB-a. Jopa, on je već bio pro, pa sad nije, opet će imati tenziju da postane pro. Tako da to su tri igrača koja će kad tad vratiti se ili ući ponovo u prosenu. Od naših. Mihajlo Kosanović, bože ne znam više da čitam, ljudi umirem. Kaže, da li si nekad pokušao igrati neki drugi lane, na primjer supporta, i koja je po tebi najbolji čem za jungle? Pa, generalno, kroz svoju karijeru sam igrao skoro sve pozicije, onako u nekim timovima, čisto da bi naučio svaku poziciju. Počeo sam sa top lane, top lane mi je bio main, posle toga sam igrao malo jungle, malo supporta. Onda sam sad pri kraju počeo da mainujem mid kao secondary role, igrao sam par turnira čisto da se uvežbam kao mid. I u jednom timu sam igrao par gemo, nije to par gemo, bilo vas zapravo dva mjeseca sam igrao supporta. Tako da generalno sam prošao sve pozicije, ali na jungleu sam se najviše zadržao i najviše ga igrao. Ne znam koje pitanje je bilo drugi deo, da, ko je najbolji champion za jungle po meni? Pa ne znam, brate, ja mnogo gotivim Nidalee, uvek sam gotivio, uvek ću i voleti, tako da to Nidalee po meni. Ali ne postoji najbolji, svaki je dobar na svoj način, tako da ono. Idemo dalje. Tije Kaleni kaže, double ime, voliš li rickati mokre mačkice? Dalje. Omar Asanović kaže, da li po tebi baka zaslušao ući u Challenger ili ostati boostovani Master? Da li si ikada bio bronza? Da li bi volio igrati jedan game protiv SKT-a? To sam već rekao, volio bi da igram, može poz. A što se tiče bakije, pa ne, možda bude Challenger ono lagano, ima mozak, ima ruke, tako da ono. Sada da sam malo ozbiljni, malo manje frame-uje i on je challenger. Ako nije challenger na papiru, onda je u duši. Tako da lagano. Ovo je dobro pitanje, kaže Luka Dromljak. Koji skin bih htio da ti napravi ako osvojiš vrc? Pošto ga neću osvojiti, ali razmišljao sam o tome baš u skorije vrijeme. I ono, prvo sam razmišljao ličim na Gragasa. I onda Gragas, Navi, Double Imp. Do jaja skin. Onda sam rekao, ma brate, ne volim toliko Gragasa. Nidalee mi je među omiljenih herojima, ali opet, brate, Nidalee uopšte ne igram, uvek se negde motala levo-desno. I onda sam došao na odličnu ideju, i to možemo se zahvalimo drugaru Lost Windu s kojim sam pričao. On je rekao, brate, on bi sigurno radio Lee Sina.
I meni je odmah osvanulo u glavi Navi Double Aim Lee Sin, ali bucmast. Zamislite da vidite Lee Sina, onako da ima malo stomačić, ima on i dalje biceps i sve to, ali malkice onako mesnat. Zamislite taj skin, brate, bio bi najbolji skin ikada. Znači, samo onako malkice stomak prevrne, da Lee Sin najviše ćorav, nego kad te pukne i da te ne udara, ne šutira nogom, kick nije nogom, nego stomakom. Brate, skin, most ever bi bio. Definitivno. A ove su ljudi, kaže, Haris, Rustemović, kaže, jel jebe šta i što ne? A sledeće pitanje kaže, Filip Krivosija, da li imaš devojku? Ako ne, da li si imao, može poz. Brate, ne može poz. Kako pitanje da li sam nekad imao devojku? Pazi, devojku sad nemam. A brate, šta sam ja, paradajz u životu nisam imao devojku, sam toliko gadan. Ano sam imao devojku. Doduše, da li su devojke imale mene? Šalim se, bukvalno ono, ne znam šta pričam, idemo dalje. Kaže, koju si srednju završio i od kad znam baku, pita Marko Đorović, srednju sam završio 7. Beogradsku gimnaziju, Mirjevo, a Bogdana znam iz osnovne. Godinu i po dana sam išao u Slobodnicu dok nisam skontao da je Bogdan najnormalniji lik u tom odeljenju, inače u to odeljenje isto išli meke. Znači tamo negdje četvrti razred, drugo polugodište i ceo peti i onda sam se vratio u Mihajlo Petrović Alas osnovnu školu, tako da duga priča, to jednom drugom priliku mogu da vam ispričam, ali ja tad znam Bokišu i od tad se trošim. Nikola Radivojević, u kojem timu bi najviše volio da igraš? I ovakve pitanje ima dosta, tako da njegovo sam pročito. U kom timu? Po TSM-u, naravno, ste vidjeli Senski Arena, brate. TSM ga prepolovio. Od traktora napravio modela. Brate, što meni fali? Znači ste me malo šreduju tamo u TSM-u, a sa druge strane pare koje zarađuju. A brate, bio bi fit. Eko Čamđić, kada se vraćaš ako budete prvi, šta onda? Vraćam se negdje u avgustu, septembru, a ako budemo prvi, onda se ne vraćam i idemo na Svetsko, tako da na vrc, ali idemo u grobnu fazu pre vrca. Znači, u suštini to funkcioniše, ne bi mnogo objašnjavao. Slabije regije, Rusija, Turska, Japan, Latin Amerika, Sever, Zapad, Australija, to jest Okeanija, svi ti regioni igraju taj wild card i onda ko bude prvi na tome ide direktno na vrc, kao što je Albus nas prošle godine, tako da je duga priča, ali idemo na mesto gde se nalazi vrc i tu se igra taj grupni stage. Idemo dalje. E, Benjamin, kaj ću da smršam? A? Pa kad odem u TSM, naravno, brate. Čekam, čekam, nadam se. Još pre godinu dana kad sam rekao da mi je Svenski Jaren idol, čekam taj dan. Kad odem u TSM, da me TSM šreduje onako. Vukašin Bobi Ivanković pita da li imam nekog ljubimca koga čuvam i kako se zove. Imam Kjera, to jest zlatnog retrivera. Zove se Lucky i ono, bratina je, međutim moji me baš ne vole. Pa od svih slova i reči i od svih imena, ja sam da ga nazvam Đoka, Đole, dođi da te mazim Đole. Ali ovaj kako se zove, oni morali su da ga nazovu sa L, to je sa Laki, pošto ja ne znam da izgovorim to jebeno slovo, tako da jebi ga, ali da, imam kjera. Kaže Rasko Jovanović da možeš da biraš šta bi izabrao, da smršaš 20 kg ili da menjaš jasovo. Brate. Ne znam koja je poenta da smršam 20 kg, naravno. Ne do bog da menjam jasovo, brate, jesi video? Pogledaj ovog, svi ja sam mainovi, brate, haos. Đorđević pita, jel ću doći posle Rusije 100% KV, to jest u Kraljevo, hoću urazi i to je jako loše što i dalje dugo nisam bio, tako da sigurno do kraja godine, ne, kad se vratim iz Rusije, sigurno idemo u Kraljevo, tako ćemo pravimo neko druženje tamo, da se zajebamo i družimo. Tako da gledamo se kad se vratim. Kaže Valentina Ara, kaj će moj grašak? Gladna sam, pa ne znam šta ti kažem za grašak, ali bit će ga jednog dana, jednog dana. Stefan Savković kaže, koliko si loš od 1 do čoda? Čoda? Nikola Nikačević, zašto si na ISF-u pre par godina odabrao ti na adresu, piše Skankela. Zato što ja sam bio lik koji društvo nije htio da duva, ja sam bio da budem taj poseban ratar koji će bude drugačiji. I pošto se prezivam Stanković, drugar je samo onako naduven bio, a Stankila, Stankila, Skankila. I onda je počeo to za zadnje i generalno nik prvi kad sam počeo da igram lor mi je bio mnogo debilan i zvao sam se Jebiga the King.
what the fuck, what the fuck. I onda sam tada u jednom momentu sezoni 3, kad sam počeo da igram ozbiljno i kada smo postali deo Belgrade 5-a, se promenio ime na B5 Skanković. I kada sam otišao na taj turnir, zapravo sam se zvao B5 Skanković, i onda sam bio Skankila, šta već. I ništa, kada sam se vraćao sa tog turnira na ES, sa ESF 2013. godine, tada je osmišljen i nastao pravi, jedini problem. Manja CZV Radić kaže, da li si ikad imao seks? Pitanje, da li je seks imao mene? Recep Plor, bože, ne znam da pričam, više ni da čitam. Kaže, jeli ćeš da gankuješ Lukizija level 1? Gankovat ću ga level 0, pre nego što počne game, ja ću već idem da ga gankujem tamo po Rusiji, dakle da ga jurim sa nekom mačetom, ili Olaf Sekiro, pa. Šalim se, mnogo dobar Lukizija, tako da bit će zajebano, morat ću ga kampujem lane previše, po. Tiče Aleksa, da li mi je žao što idem? Pa, generalno jeste, onako. Vidit ćete i sami, počet ću malo i da snimam te neke vlogove i ostalo, pošto sam generalno jedini lik sa naših prostora koji će da igra pro i biti onako i dalje u kontaktu sa vama. Pa ću vam pokazati kako je zapravo debilan život pro igrača i koliko zapravo nije zanimljivo to raditi posle par meseci, tako da ono. Mislim, jeste zanimljivo, super je sve to, ali vidit ćete i sami kad budu neki daily vlogovi. To ne se neće biti daily, ali će biti ovaj kako se zove s vremena na vreme. Kaže, zašto baš pozicija jungler, da li je najlakši hero za jungler za početnika? Ne, koji je najlakši? Pita Milan Luković. Pa jungler zato što ono, nemam strpljenja da lanujem i uvek volim nešto da radim i onda jungler kao uvek nešto radim, brate, razmišljam, gledam, idem, pravim rotacije od stova, dok na midu recimo se smaram i onda ću da idem da tučem lika i naravno izađem i jungler i ubije me. I generalno mi je ono to bilo do jaja. Zašto je jungle baš mogao da nosi gameove. A što se tiče najboljeg junglera, to je najlakše. Brate, šta mi je? Warwick nije loš. Bilo to, drugari, ne znam ni na više koliko pitanja sam odgovorio, znači nisam odgovorio ni na jednu trećinu pitanja koje se postavili, ali zato će biti nove Q&A-va, ako ih želite, bacite like, share, što već, kako god. Neozbiljno, ako vam se sviđaju ovi klipovi, trajaće 15-20 minuta, ovaj klip, ne znam ni sam više koliko. Obavezno dole u komentarima spamite da ćete još, pa ćemo snimamo još te Q&A-ve, da li ćemo jednom mesečno, jednom u 2 nedelje ili tako nešto. Ja vas pozdravljam, Među peace! drugovima nema tajne, među drugovima nema svađe, čak i neke stvari beznačajne. Među drugovima lepše su i slađe. Svi treba da znaju šta drugar.